Ja sam formirala grupu, ja dolazim iz Novog Sada, ali sam već 2 godine ovde u Čačku i prosto mi je falilo da nađem na jednom mestu sve ono što mi treba. Iz tog razloga sam napravila grupu Čačanke i onda sam ubacivala svoje prijateljice, one su ubacivale svoje prijateljice i tako smo došli do sada već 9.000 članica. Moram da napomenem da je u prvih 7 dana bilo negde oko 4.000, što je bio fantastičan broj za tako malo vremena. Dakle, u grupi su sve žene koje se bave nekom proizvodnjom ili imaju nešto da ponude gradu Čačku. Ne samo one, vrlo su nam bitne i one koje to nisu, zato što tu imamo taj balans, da svako može da pronađe ono što mu treba. Znači, imamo deo koji se, da kažemo, reklamira, a imamo i deo koji te reklame pronalazi i na taj način nađe ono što mu treba. U grupi su se izdvojile dame koje se, recimo, bave dekoracijom, pravljanjem kolača, manufaktura kozmetike, tako da imamo raznoraznih zanimanja. Ovo je naša prva zabava koja nije na Facebooku, koja je prešla u pravi svet. Tako da danas smo napravile tombolu. Ideja tombole je bila da razmenjujemo poklone. Dakle, da sve žene koje nešto proizvode to poklone i da se na taj način Čačanke upoznaju sa svim što se dešava u grupi. Bilo nas je negde oko 80. Interesovanje je bilo mnogo veće. Mi, nažalost, nismo mogli da nađemo mesto za sve, ali smo se potrudili da eto, nekako neke najvernije članice ili da ugostimo. S tim što naravno planiramo da se odužimo od nove godine, od praznika, da pravimo veće okupljanje gde možemo zaista sve da skupimo. Planovi su dalje da možda prerastemo u neko udruženje, da gostujemo na festivalima, naravno to se odnosi na ove žene koje imaju svoju proizvodnju, ali eto, neko udruženje je za sad prvi plan koji radimo posle nove godine.